Momak je, kada je uhapšen, za sebe izjavio da je psihopata i eto zbog toga i ove teme da pričamo o profilu masovnog ubice ili ubistva ili žrtvi. Kaži mi, šta su to simptomi? Bilo bi dobro da se ovo upamti, bilo bi dobro da se šeruje, bilo bi dobro da se i zapiše ljudi koji gledaju. Dakle, kao što imamo neke simptome koje nam ukazuju na neke hronične bolesti od kojih bolujemo svi, dobar deo planete, ovo je takođe jedna stvar koja postaje masovna, sami poremećaj ličnosti da. Kao takvi. Da sad ne ulazim u klastere, to bi sad možda zamorilo publiku, ali oni koji su opasni, a to su ovi iz ovog klastera iz kojeg se najverovatnije desilo sve ovo, meni verovatno i prilično deluje da je to tako, neću ulaziti zbog čega, nećemo ulaziti u konkretne motive dok se istraga ne završi, ali meni to tako deluje, je nešto što može da izazove zaista ogromnu patnju i ogromne posljedice i po društvo, i po ustanovu, i po školu, i po instituciju, i po fakultet, i po srednju školu, kao što se dešava već u značajnom delu sveta. Tako da, porazmislite o tome. Ako imate dete koje je u pubertetu ili pred pubertetu, partnera, partnerku koja pokazuje sljedeće simptome. Jedan od tih simptoma je nasilno ponašanje. Drugi od tih simptoma, ovo su inače istraživanja o čemu pričam, ovo nije iz moje glave, ovo je istraživanje jednog američkog psihologa McDonald, se čini mi se preziva koji se time bavio 70-ih, 80-ih u Americi, na stotinama uzoraka ljudi koji su počinili ovakve i slične zločine u Americi. Drugi simptom bi bio bezosećajnost. Uhum. Na vaše potrebe. Zadovoljavanje vaših potreba samo kada su njegove potrebe zadovoljene ili njene potrebe zadovoljene. Drugo niska, odsustvo empatije. Jako niska frustraciona tolerancija. Zato nam se dešava da kad se desi mala frustracija, neko uzme pušku i pobije ljude. Desi mu se mala frustracija, dobije otkaz. Desi mu se frustracija, dobije loš ocen u školi. Desi mu se frustracija da ima bullying. Znači da ga neko maltretira. To su sve loše stvari, ali ja sam ceo život u školi, ja sam 90-ih rastao. I imali smo mi bullying u školi koji hoćemo. Niko nije uradio ovu stvar. Da. Ljudi koji nemaju ovakvu strukturu ličnosti, koji ovako nešto može da uradi, uradit će neke druge stvari. Potući će se, žalit će se, doneće nož u školu. Ili će napasti. Ova stvar je toliko pripremana, toliko specifično izgleda da vrlo je mala šansa da je to bio glavni, da je to glavni razlog. Nego je to trigirovalo nešto što postoji iza. Ja pričam o tome što postoji iza. Da. Sljedeća stvar je laganje bez osjećaja krivice. Aha. Manipulativnost, nebiranje sredstava i načina da se dođe do zadovoljenja svoje potrebe. Aha. Noćno mokrenje kod dece, to malo ljudi zna. Noćno mokrenje kod dece kada je u sklopu ovih simptoma nije dobar znak. Iako ne mora da bude znak antisocijalnog poremećaja ličnosti, što je pravi naziv za psihopatiju. Psihopatija i sociopatija više ne postoje kao pojmovi, nego se krovni poremećaj zove se antisocijalni. Jasno vam je zbog čega se zove antisocijalni, ovo je vrlo jasno. Znači antidruštveni. Zbog čega se tako zove. To kad imamo tih 5-6 simptoma, naročito ako su svi tu, to je red flag da ako su u takvom partnerskom odnosu, bežimo iz njega. Da. Nema popravke tu. Da. Ne može ljubav to da izleči. Bežanje, izbjegavanje takve vrste komunikacije s takvim osobom. Ako ste roditelj, odmah kontaktirati psihologa, školskog psihologa, ne neko ko se bavi nekim temama, nego ono ko je stručan za to. Ako se dobije dijagnoza poremećaja ličnosti, kod terapeuta i psihijatra koji su stručni za to. Dakle, imamo noćno mokrenje kod dece, imamo nasilništvo, razne načine. Govorimo o starijoj deci. Zaboravio sam reći, jako važnu stvar, maltretiranje životinja. Aha. To je još jedan simptom. Ako dete maltretira prvo bube, pa onda maltretira mačke, pa onda ubija pse, vežba se da ubije čoveka. Da. To je vežbanje, pomeranje granica da vidim koliko sam bez osjećaja. To je vežbanje. Mm-hmm. Kada sve te simptome ili 2/3 od tih 6 imate, to je znak za uzbunu. To je jako bitno da ljudi shvate. Kao što znamo simptome dijabetesa, kao što znamo simptome infarkta, kao što znamo simptome korone, gripa, prehlade, moramo znati i ove stvari. Da, da, da. To je jako bitno. I reagovati na vreme. Tako je.